Visočka Ražana. Škola. Sećate se, ovde je bio koncert Kerber za školu. Pre toga, evo, ovo je stara škola. Pitanje šta će s tim biti. Ovo je neko neplanski. Sve ovo što je podignuto sa puta koji se popravljaju i asfaltirao, sipali ovde. I sad, šta sad? A ovo je ona škola koju smo snimali, koja je bila jedno tam. Evo, to su temelji te škole. Ta škola je trebalo ili treba da bude ovde. To je bila ona stara. Pokazat ću vam sliku. E, tu je trebalo da se renovira za ovu decu. Ovo su ostaci te zgrade koja više ne postoji. Srušena je. Kerber je tu svirao. Ovde je bila žurka. Sad sve s puta, evo, tu je bila škola. Ta stara koja je, za koju se govorilo, će biti renovirana. Ova je gomila šuta ovde. Nije samo šut, Boga mi, ima svega i svačega. Eno gde su bili doveli struju. Ne znam šta će biti ovde, ali evo, to su ostaci.